čarovní čarovňákovi sáveti. Na početku, drage moje, dragi moji, imam izuzetnu čast da pozdravim i najavim prijatelja i saradnika emisije, doktora Milana Tarota, koji je pre nekoliko dana izašao sa farme. Milane, dobar dan, nedostaje osina. E, dobar dan, Dragoljube, pozdrav za tebe i tvoje slušalce. Izašao sam sa farme pre neki dan i sad trenutno ležem na krevetu. Na farmi si proveo 3 meseca. Možeš li tvojim fanovima da kažeš kako to izgleda iznutra? Jer drugo je gledati sa strane, a drugo je biti tamo i biti u svim tim relationshipovima i odnosima, kako da kažem. Pa jeste, Dragoljube, to si dobro primetio. Ja kad sam izašao, ja sam se šokirao to šta se piše, a uopšte nije kako je tamo. Tako da sam doživao šok samo zbog toga, zato što ljudi pričaju skroz drugu priču nego što je tamo. I onda sam tu imao problem da se prilagodim i sad sam digao ruke i ne objašnjavam nikom više, a još ću da objašnjim tebi i tvojim slušacima. Prvo, tamo je, ide šta prikaže ta jedna kamera, to ide u etar. To je važno da znaju. Znači, ako ja pričam viceve, a na drugom kraju farme Filip i Stanija se svađaju, oni prikazuju Filipa i Staniju, normalno. Ako ja izvodim neku imitaciju ili pričam neku bajku i tu je nas 15, njih dvoje se sunčaju tamo kupaćem, oni prikazuju njih. I zato sam bio u šoku, pitaju ljudi gde sam bio. Ja rekao, pa tu sam bio, kako ne. I sve što sam pričao, što sam radio, ljudi uopšte ne znaju, nisu uopšte gledali te stvari što sam radio. Tako da je, zavisi, znači, sve od te jedne kamere šta se prikazuje i šta odluči režija da prikaže. Tako da nije reality show, nego unreality show. A vidio sam, imao si i konflikte sa nekim farmerima, čak i u jednom momentu mogla da dođe i do tuče. Kako si se uzdržao? Jeste. Pa uzdržao sam se jedva. Uvek su me spašavali. Jedno me spasio ša, ja sam već krenuo rukom ono prema ćemi, onda kad sam ka Memi krenuo, isto Saška me držala, tako da uglavnom nisam se uzdržao, nego su me držali tu prijatelji koji su bili sa mnom, pa su me oni uzdržavali. Jako je teško da se uzdržiš kad te neko nervira, ne možeš da odeš van ograde. I onda je to praktično neizdržljivo, moraš s njim da jedeš iz iste šerpe, spavaš, tako da je baš situacija mnogo teška. Ajde mi reci pošteno sad, je li bilo seksa na farmi ili je to samo onako za publiku? Pa pazi, ono što oni pričaju, to nije tako bilo. Nije uopšte bilo kako se prikaže. Ja sam posle došao, oni mi pričaju, ja sam posle došao kući i gledao klipove, tamo nešto mrdaju se ispod ćebe, to gluposti sve. Tako da taj par nije imao seks što se tiče toga. Ima ovde situacija gde je Ekrem imao seks, to niko ne pominje, sa onom Gocom Bjelicom. Ajde, ovo je ekskluziva. Ekskluziva iza WC-a. Jedne noći sam naišao i vidio ih gole kako stenju. To nisu prikazali. Oni prikazuju neko muntanje ispod ćebeta, to u dogovoru nešto dahću, ovo ono, ja nisam vidio tu nit polni organi da su goli na ovim klipovima, mutna nešto slika, neko ćebe se drma, dahću. To je mogo da uradi bilo ko, dvoje da legnu jedan na drugog, da dahću i da pomeraju ćebe, to su gluposti. A ovo se Ekremom bilo konkretno? Ovo je bilo konkretno, onda ovo, kad je išla Jovana, 3 dana kad je bila van farme. Aha. To je isto čudno, pričaju šta je bilo, kako je bilo. Međutim, prava istina, imala je sifilis i bila u bolnici. Eto. To je onda uzimala lekove i ona ima, to nisu isto rekli, ne znaju ljudi, ona ima poštedu do kraja farme da ništa ne radi. To isto ne znaju gledaci. Ne znam, možda znaš, ali znaš? Mo, ne znam, možda bi znao. I ona mesec dana, dokle god se ne završi, ona ništa praktično nema da radi. Tako da su situacije sve ono izokrenute i sve je onako napravljeno da bude show, što se kaže. Tako da to je, nema recimo da ima, recimo ja u Sloveniji, pošto mi je žena odande, kod njih je farma,
ti imaš 32 kamere i ti biraš kameru koju hoćeš da gledaš na internetu i ti tako da nema laži, nema prevari, ti možeš da gledaš šta hoćeš. Da, ne da. Biraju ti oni kameru. Tako da ovaj, to je neki uzrok zašto onda može. Mene pitaju novinar kako, ja rekao, tri put se Jovana napila, nosili je pijanu, povraćala. Kaže, kako to nismo videli uopšte, kad je to bilo. I onda šta god kažem, oni nije, kad je to bilo. I onda ja u čudu i dok sam video, posle sam pogledao klipove i kako ide taj lav i posle sam ja video čemu se tu radi. Ništa, na kraju si ti izašao, to je bilo jedno lepo ili gorko iskustvo za tebe, ne znam kako to procenjuješ. Pa lepo iskustvo, da znam, tako da ovaj, postao sam poznat, pošto poznaje nisam bio. Pa bio si pre toga, mislim, Bože. Pa dobro, pošto mi su svi poznati ušli tu zbog honorara i tako će da ostanu što duže, a ovamo pričaju, imaju kule i gradove, a nemaju šta da jedu praktično. Ajde, reci mi sad ovako. Kao što ceo Beograd, a bog mi cijela Srbija zna, danas je, jeli, Vidovdan, drugi najveći praznik naših naroda i narodnosti, yes. Posle prvog, a prvi je koncert gospođe Ražnjatović na Ušću. Yes. To je najbitniji dan, važniji od datuma, važniji od svega, je li tako? Jeste, jeste, jeste. Reci pa mi nešto, kako teku pripreme, ili da li si upućen i da li ćeš da ideš na koncert, pre svega? Pa ovako, ja sam rekao ti, Dragoljube, na početku da ležim, zato što sam isekao vene, jel da mi vežela žena ovaj zavoj i sad je sve to u redu, zato što sam se mnogo uzbudio zbog koncerta, teo sam da idem još jutros i sad ne mogu, povređen sam. Mm-hmm. Ali na Ušću kažu 150.000 ljudi, to je 2% od 7 miliona, a 98% ljudi neće da ide, znači ne voli cecu. Jer bi došli da gledaju. Znači, nek nas imam 7 miliona, znači 6 miliona 850 hiljada ne voli. To sam ja zaključio. Sad ja sam u manjini, ali ne mogu da idem, znaš. Ali hteo si nego samo... Hteo sam, hteo, ali od uzbuđenja i to je. I onda neće doći tih 6 miliona 850 hiljada na Ušće da je gleda. I to je rekord koliko... ne vole neku osobu, ja ne znam da li ima neki veći rekord kod nas. Da je više ne vole. Da je više ne vole, pazi, samo 98% ljudi, pa ona ne sme na ulicu da izađe. I to je verovatno zato što je sve sama zaradila svojim trudom, niko je ništa nije potvorio. Sa svojih 10 prstiju i... Pa da, kopala kanale i tako radila kao kuvarica, štedela godinama i... Odvajala od usta. Odvajala od usta, imam vilu od 7 miliona evra, šta će? Tako treba svi da radimo, a ne mi trošimo, ne znamo da štedimo kao ona. A reci mi sad, pošto si ti vidovit, možeš li da predvidiš šta će ona večeras pevati i hoće li biti sa obnaženim grudima ili će biti nešto diskretnije, haljina ili ovako? Ona će pevati 40 pesama. Uh-huh. I pevaće sve one njene hitove što ima, uglavnom tu sa ovih zadnjih albuma i možda sa prvih albuma neki ovaj Cvetak za novetak i tako te pevaće. E, to je jako, da. Tu znam. Tam je omiljena. Tam je omiljena, ono, liči mi na Riders of the Storm od Dorsa, isti riff. Tako počinje. Onda ono, moj Beograd će da peva, uglavnom uvek peva nove pesme, ne peva isti, tako da je svaki koncert je drugačiji, ono, ako odeš na jedan, moraš stalno da ideš. Ko lekovi za holesterol, kad počneš da piješ, moraš piješ celog života, jel? Da, nema šanse da prestaneš. A recimo, će grudi malo da se vide ili će onako da ih sakrije? Grudi pošto sam primetio da malo vise, ne znam da li si ti to primetio, ali mislim da malo gledaju u zemlju već, nije to ko što je bilo. Jeste, pa ona je meni rekla, ona je vratila silikone. Aha. I bit će obnažena, zato što ljudi vole to da gledaju, jer onda osjećaju taj materinski instinkt. Zato se ona zove srpska majka. Mm-hmm. Zbog grudi koji gledaju na dole, onda podsjećaju na sisanje, na dojenje, na detinjstvo i ljudi se sete toga i praktično se rasplaču zbog toga. Tako da uglavnom zbog toga dolaze, jer kad bi ona došla u pantaloni i košulju, mislim da bi odmah svi otišli. Tako da očekuju se obnažene grudi, neki šorc i to je udri mile do zore. E i sad, posle Cecinog koncerta, kao što smo rekli, što je prva najvažnija stvar u zemlji trenutno, druga najvažnija je famozni datum.
Aha. Pošto sada ispada da ne dobijemo jedan datum, nego dobijemo ceo mesec, valjda januar, ne znam da li si slušao vesti, šta misliš, da li je to dobro što umjesto jednog datuma dobijamo 31 datum? Pa možemo da biramo sami koji ćemo. Mislim da je to dobro, međutim, pošto sam ja vidovit, datum početka pregovora januar 2014. A u januaru će da kažu maj 2014. To je tu a blizu. U maju novembar 2014. A u novembru mart 2015. Dalje nisam teo da gledam, ali naredne dve godine sam gledao. A datum završetka pregovora bit će u Limburgu 2093. I dobijamo isto ceo mjesec. Pa možemo da biramo, je li tako? Pa možemo da biramo. Pronaći će 13. mjesec specijalno za nas i mi ćemo moći da biramo. Tako da je to jako bitno za nas i mi kad dobijemo taj datum početka pregovora, automatski će svima biti tri put veće plate i snizit će cene za 50%. Jer što bi drugčije pričali za taj datum? Samo datum. Verovatno ima nešto narod od toga, čim to spominju. Milane, meni ostaje samo da ti se zahvalim. Nemoj da se mnogo uzbuđuješ. Snimit ćemo nekako Cecin koncert, pa ćemo ti naređemo na DVD ili čisto ono da se malo smiriš. Čuvaj vene, pa se Bože zdravlja, pošto je ovo zadnja emisija u ovoj sezoni pred letnju pauzu, pa bi ono trebalo da se čujemo u septembru, ili kad ja dođem u Beograd, pa dođemo na neki turbo folk koncert da se ubijemo. A pesmu da naručim ovo što naravno. Je Morrison ukrao Cece, Cvetak za Novek, tako ovo Riders on the Storm, što je on ukrao nje. Samo za tebe idu Dorsi i Riders from the Storm. Hvala ti još jednom, pa se čujemo. Važi pozdrav, Dragolje, vidimo se ako dolaziš. U tom trenutku sam ja počeo da se raspravljam sa glavnim sudijom i opsovao ga, rekao mu šta radiš budalo jedna, on je isto to uzvratio meni, opsovao mi i rekao da sam ja budala, nije on budala i uhvatio sam ga za gušu. Riders on the storm, riders on the storm, into this house we're born. World we're thrown like a dog without a bone and packed around alone. Ja sam cvetak, čudan cvetak, ja sam cvetak za navetak. Riders on the storm, there's a killer on the road, his brain is squirming like a toad. Take a your man. Yeah.
ajde tequila, da li šune Nataša? Ja sam Ređić Flavica i slušam Fusnotu. Da li šune Nataša? Ja sam Stefan Gergijev i ja slušam Fusnotu. Duj, duj, bijevka kerav, ajde tequila, Nataša. Futbolan erotika.